Ne zna se ustati sjeti. Da. Meni je najgore kad idem u desnu krivinu. Tu me strah. A to ti isto, koju lijevu, samo nemaš navike. Jao, sad neće ući pala. Neće ući, sad ga. Hoće, dobro. Šta se boji? Ostaje u drugoj, trećoj. Već on jebo ti to. Njega šaltakom ravlja. Zaboravio se ustati. Moraš pregristi ruku i te motivirati. Ma da, osloniš se na nogu. Ko kad jašiš. A da li? Asfaltom, znaš.